Pozdrav svima, Mali Baćo opet sa vama iz Austrije sa staze Red Bull Ring, ranije poznati kao Spielberg, koja se nalazi u blizini Graca. Dobrodošli na trku koja traje 2 sata gdje sam se kvalifikovao kao 15. u GTE klasi. Nadam se da će ova noćna trka omogućiti da dođem do nekog boljeg plasmana, pogotovo što je Spielberg staza koja odgovara Ferrariju, pre svega zbog kratkog međuosovinskog rastojanja, ali i zbog samog mehaničkog prijanjanja koje Ferrari ima. Ovde očekujem da će se Corvette više mučiti, pošto je staza na nešto većoj nadmorskoj visini, a Corvette imaju atmosferske motore, tako da malo će teže ubrzavati. Ovde vidimo kraj prvog sektora i krivinu broj 3, ako se ne varam. Ovde je zanimljiv vlog jedne Corvette i jasno na šta se ovde desilo. Dakle, krivina broj 3, izuzetno dobro mesto za obilaženje, zato što je prilaz njoj uzbrdo i dosta kasno može da se koči pred samu krivinu. Krivina se otvara na zadnji pravac, a na kraju zadnjeg pravca je krivina nizbrdo, koja je, za razliku od prethodne krivine, izuzetno nezgodna na kočenju, baš zato što je krivina nizbrdo i jako lako može doći do destabiliziranja samog automobila, tako da posebno treba obratiti pažnju. Potom idu dve leve krivine za kraj drugog sektora, izuzetno zanimljive krivine, gde nažalost očekujemo da će kiša praviti problem, kiša koja će početi nakon sat vremena. I sad vidite u trećem sektoru kako se formiraju dve paralelne kolone GTE bolida. Pričao sam o tome na prethodnom videu, ako niste videli obavezno pogledajte video iz Daytone. I poslednja krivina, izuzetno zanimljiva, ali samo kada je jedan automobil u njoj, zato što nema mesta za dva ili više. Formirali smo se, čekamo da vođa klase započne start i evo krećemo. Corvette su na prva 3 ili možda čak prva 4 mesta, dolazimo do prve krivine, svi se dele ko ide s polja, ko ide unutra, i ovde imamo već kontakt između mene i vozača Forda Royal T-a s kojim sam se borio u Daytoni. Jednostavno iz mog ugla kao da nije skrenuo na vreme, mada sam i ja zatvorio vrata. U svakom slučaju to me je koštalo nekoliko pozicija, tako da već sam pod napadom Corvette koju vozi vozač Colin, a iza mene je Fordov vozač Atlas Gihir. Sad dolazim u četvrtu krivinu, izbegavam ovde dva Ford GT-a, nažalost moram da idem dosta van staze, zbog čega otvaram vrata i vozačima iza sebe. Naravno, vozač Corvette Colin lako je prošao, obišao čak i Forda koji se nalazi ispred mene. I sad dolazimo do četvrte krivine nezgodne, već je jedan izleteo automobil, Ford izleće mi ja, nažalost. Nezgodan start. Šta se desilo u stvari? Počeo sam da gubim bolid i izgledalo mi je kao da će otići na desnu stranu, pa sam brzo napravio korektivni manevar kako ne bih pogodio kolonu koja se nalazila sa unutrašnje strane i time otišao na pesak. Izgubio sam još jednu poziciju, sad me napada Bornetto, vozač Aston Martina, ali on ostaje iza. Vreme da sam dok nađu poziciju. Ovde opet jedna mala greška na kočenju, prekasno sam počeo da kočim, ali vraćam se na svoju poziciju, što je najbolje od svega. Jedan od vozača koji ima problema na početku trke je Dakuza, jedan od vodećih u šampionatu i svako iz pro klase. On lako prolazi u trećoj krivini. Evo, iz drugog ugla se može vidjeti njegov napad sa unutrašnje strane. Vrlo čisto usput je obišao i Corvettu ispred. Sad Colin kasnije koči dosta i otvara mi unutrašnju liniju, tako da sam lako skrenuo ka unutra i prošao ispred.
već nakon 2-3 kruga došlo je vreme da nas obilaze LMP hibrid bolidi i posebno u ovom stadionu trke je nezgodno što se i oni sami bore, pa najbolje je propustiti sve odjednom, a ne jednog po jednog, jer ne želimo da utičemo na njihovu trku. A šta se ovde dešava? 3 automobila sa strane, jedva sam prošao, jedva sam izbegao. Ovde neki lag bio. Koliko mi se čini, sva 3 automobila su korvete. Zamalo. Nastavljamo bitku. Ispred mene u korveti vozač Igor 55 i sudar. Dakle, ispred mene Igor 55 u korveti i on odlazi široko ovoj krivini, pokušavam sad sa unutrašnje strane. Da, odlično prolaz. Sad je vreme da vratim poziciju od Forda ispred koji vozi Atlas Gehir. Dosta je lakše sa Ferrarijem ući u krivinu baš zbog tog manjeg međusojinskog rastojanja. Inače, Ferrari je jedan od najmanjih automobila na gridu, tako da je dosta pokretan. Nezgodan sudar, delimično mojom krivicom. Malo sam izleteo van staze i kako sam se vraćao nisam očekivao da će Igor napasti u poslednjoj krivini. Očekivao sam da će se povući, a tu je bio i LMP bolid Audi, tako da dobro je da nije bilo veće štete. Vraćamo se u trku. Ovo je bio moj sledeći rival Flaming Parrot, nažalost verovatno izgubio koncentraciju tokom obilaženja LMP bolida. Opet moja greška na kočenju ovoj krivini i sad Mr. Van Omen pokušava da se vrati u krug sa mnom. Ja prilikom vraćanja na stazu udaram u njega i okrećem se na stazi. Samo da napomenem, Mr. Van Omen naveo je da nema pojma šta se desilo, tako da najverovatnije u pitanju lag igrice, tako da sve je smireno. Evo jedna od grešaka u četvrtoj krivini, dosta vremena izgubljeno, ali šta da se radi, prolaze usput i vođe GTE Pro klase, već su stigli za ceo krug da nas obilaze, to je bilo negde posle 20 minuta, pola sata možda, kako smo u trci. Uskoro očekujem i da krene da pada kiša. Od izletanja koje sam imao malo pre imam neko oštećenje na upravljanju, pa sam rešio da ranije stavim gume za kišu, da probam tako, međutim to će mi ugroziti strategiju po pitanju goriva. Nema šanse da sačuvam dovoljno goriva da doguram do kraja, a još uvek staza nije dovoljno mokra da bi se koristile gume za kišu, tako da očekujem pod upravljanje u tom prvom delu stinta. Evo opet greška na kočenju, pomešana sa pod upravljanjem i izlećem sa staze. Srećom vraćam se bez ikakvih problema. Atlas Gehir me obilazi, faktički dao sam mu poziciju besplatno. Međutim, kako je staza sve mokrija, tako on pravi grešku i sad on meni vraća poziciju, a gume za kišu konačno počinju da se ponašaju kako bi trebalo. Evo jedno zanimljivo obilaženje. Obilazi me korveta za ceo krug, a korvetu obilazi Audi koji je u drugoj klasi. Vrlo teško s obzirom na podupravljanje koje sam imao. I još jedna greška na podupravljanju. Izlećem sa staze, zakačio sam travu koja je već postala i blato. Sledeći ko mi obilazi za ceo krug Bake Gabrielsen, jedan od dva vozača koji voze Porsche 911. Nažalost, neko od nas dvojice ovde napravio grešku, on blica, ne znam da li je bio nervozan zbog udarca od pozadi ili se izvinjavao zbog toga što je naglo usporio.
Ford me obilazi za ceo krug, inače Flaming Parrot s kojim sam se borio u početku trke sada je već napravio ozbiljnu prednost. Ali ni ja nisam nešto voljan da tek tako prepuštam pozicije za ceo krug, pogotovo kada su u pitanju rivali baš iz moje klase, tako da pojačam tempo i vidim da Bake Gabrielsen uopšte nije toliko brz, pa razmišljam o tome da se vratim u isti krug sa njim. Naravno, za to je potrebno dobro napasti i potrebno je održati prednost nakon samog obilaska. Ovde je jedna velika greška na kočenju koja je mogla da završi izuzetno loše po obojicu, ali imali smo sreće za par desetina centimetara, možda čak i manje. Evo on sad ovde odlazi široko, ja opet koristim Ferrarijevu mogućnosti i vraćam se u isti krug sa njim. Sad je potrebno ostati ispred, potrebno je držati ovu prednost kako ne bi nikoga ugrožavao, ničiji tempo, ali Toyota me obilazi na jednom od najgorih mogućih mesta, usporava toliko da sam ga udario i izletao sa staze. Sad svi oni nad kojima sam napravio prednost, svi oni me ponovo obilaze za ceo krug, ja nemam nikakvog drugog izbora osim da se svima sklonim i da nastavim da vozim svoju trku. Au, kakav primer lančane reakcije, ovo je najgore od svega je što nijedan od nas trojice nije u istom krugu. Znači uopšte se ne borimo za pozicije, ali zamalo da se sva trojica izudaramo, eventualno i izbacimo iz trke. Zbog toga je posebno bitno držati neki razmak i imati generalno zadrške pri obilaženjima. Koncentracija pada svakako kako se trka nastavlja, tako da tome nema leka. Kao što sam naveo, očekivao sam da ću ostati bez goriva, tako da u poslednjih 15-20 minuta stajem po još 10 litara goriva, čisto da izguram do kraja. I vraćam se na stazu, vozim svoju trku do kraja. Nema smisla boriti se sa bilo kim, jer su svi dosta razmaknuti u odnosu na mene, kako napred, tako i nazad, tako da trku završavam kao treći u GTE AM klasi, što je izuzetno dobro, čime sam izuzetno zadovoljan, ali mislim da sam mogao više da učinim ako bih izuzeo sve greške koje sam napravio. Mislim da možda sam čak mogu i do drugog mesta doći, pogotovo što je ovo staza koja odgovara Ferrariju. Sledeća trka je u Teksasu, u Austinu, 30. maja. Pozivam vas da je pratite na zvaničnom kanalu EOR, kao i da pratite moje highlighte nakon toga.